Koliko puta vam se desilo da vam se neko nešto žali, odnosno da kuka, ajde tako da kažemo. Kako mu je teško ovo, kako ima nekih problema, kako se zdravstveno loše osjeća i tako dalje i tako dalje. Kako ste vi na to reagovali? Možda vam je bilo zanimljivo da slušate, jer je taj neko bio u gorem položaju nego vi u tom trenutku, pa ste se onda tešili. Ali dugoročno kad bi vas neko, da kažemo, smarao sa svojim žalopojkama i kuknjavom, da li bi vam se to svidelo? I u ovom videu ćemo da govorimo, ovo je video namenjen ženama, koliko se isplati ili ne isplati ženama da hvataju muškarce na žalopojke i na kuknjavu. To ćemo obraditi detaljno u ovom videu. Ali da kažem ono što obično kažem na kraju videa, sad ću da kažem na početku. Ukoliko vam ovaj video bude zanimljiv, lajkujte, delite drugima, prijavite se na moj kanal ukoliko već niste. A ako vam ovi videi nisu dovoljni da izvučete neke zaključke i pouke i primenite ih na sopstvenu situaciju ukoliko imate neke lične probleme, onda možete zakazati privatne konsultacije sa mnom koje su na komercijalnoj osnovi. I možete se javiti na moj Instagram profil privatnom porukom ili se možete javiti na moj e-mail. Oni su napisani tamo negde dole u opisu. A mi nastavljamo sada sa videom. Koliko je pametno ženi, devojci, da hvata momka ili muškarca na žalopojku i na kuknjavu? Uzmimo dva scenarija. Dve devojke izgledaju recimo slično, fizički, i sad prva devojka govori o tome, upoznala se s momkom i hoće da ga impresionira, hoće da ga pridobije, hoće da bude s njim. I sad su oni u fazi upoznavanja, predstavljaju se u najboljem svetlu naravno, i ona priča u smislu sve afirmativno o sebi. Što ono kaže, hvalte me moje usta dok se ne poderete. To ima jedna narodna izreka. I sad recimo ona studira i priča kako će posle studija da upiše master, a onda verovatno i doktorske studije, želi da doktorira, ali to će verovatno biti negde u inostranstvu, možda u Nemačkoj ili u Americi čak. I sad taj muškarac to sluša i vidi kako ona ambiciozna i kako ona ima neke velike životne planove. I šta sad mislite kako taj muškarac, kako on to doživljava tu devojku u svojoj glavi, kakva mu se tu slika stvorila o njoj? Za razliku od ove druge recimo devojke, da kažem ovo je devojka broj 1, a ovo je devojka broj 2. Devojka broj 2 ima drugačiju priču. Ona isto studira, ali kaže ne zna da li će moći da završi studije, jer joj roditelji ne stoje finansijski dobro i nešto su bolešljivi, pogotovo otac koji je stup porodice, ne znam, on je recimo sad čisto ono izmišljam iz glave neki scenarij koji dosta često možemo da čujemo u realnosti. On je teški dijabetičar, naglo je oboleo, jer mu posao nešto nije dobro išao pa se iznervirao i sad su ostali bez para. Ona se snalazi, eto, morat će da se zaposli u pekari, dodatno honorarno da bi mogla nekako da plati studije, ali misli da ni to neće biti dovoljno i ne zna kako da nabavi pare, a plus toga verovatno je nasledila dijabetes od oca ili je njoj povišen šećer.
i ima nekih zdravstvenih problema. I onda je otvorila, što kaže, zdravstveni karton, malte ne pred, figurativno rečeno, pred tim momkom. Oni su bili u kafiću, negde izašli su. I ona je celo veče pričala o tome kako se ona zdravstveno loše osjeća, osim tog povišenog šećera, ima problema, ne znam, sa bubrezima, pa moraće da ide, ne znam, i kod zubara, jer ima probleme sa zubima, moraće kompletnu, ne znam, kompletne zube da menja, jer ovi počeli da ju ispadaju zbog nedostatka nekih vitamina, pa će to da je košta mnogo. I znači, ceo jedan splet i jedan ceo dijapazon zdravstvenih problema. Meni je tu potpuno jasno šta ta devojka tu pokušava da uradi. Ona ide na bolećivost tog momka. To su ljudi, to je tip ljudi, znači devojka broj 1 i devojka broj 2. Devojka broj 1 je tip čoveka koji hvali samog sebe, izvlači ono najbitnije, najznačajnije u pozitivnom smislu o sebi i to malo još izdiže na kub, da kažemo. Ono što je realno ona množi sa 3, primer, i to stavlja u centar, u težište razgovora, dajući do znanja potencijalnom momku ili udvaraču koliko je ona bitna, moćna, koliko je ona cenjena u društvu, koliko ima velike planove, kako je ambiciozna i nijednom reči ona nije pomenula, ne znam, svoje loše zdravstveno stanje, a moguće i da ona pati od možda neke bolesti ili ima nekih problema i šta ja znam, ali to je totalno zabašurila i o tome ne govori. Izdiže samo ono što je čini bitnim za druge ljude i što je diže na društvenoj lestvici. I time želi da impresionira tog eventualnog njenog budućeg momka. Dok ova druga, devojka broj 2, ona ide drugom logikom, drugom taktikom. Obe taktike postoje u realnom životu i obe se primenjuju. Samo zavisi kad koja. Ona ide na to da je jadna, da je ugrožena, da ima velikih problema, da je bolešljiva i da ona želi da uspe u životu, ali eto, ona je sirotica, ona je nesretna. Koja je njena logika? Njena logika je da hvata momke na bolećivost. Znači, ne da ih impresionira svojim postignućima, nego da im nametne neki osjećaj da treba da je zaštite. Da provocira u njima ono muško, zaštitničko. I to je isto logika koja uspeva kod dosta muškaraca. Znači da isprovocira u njima ono nagonsko muško da treba da zaštite jadnu ženu, da je pomognu. Sad, to je mač sa 2 oštrice. Ta logika da se pravim jadan, da bi izazvao sažaljenje kod nekog, to uspeva kod bolećivih muškaraca. I ona njega može da osvoji tom strategijom, odnosno tom taktikom. Bolje da kažemo tom taktikom, jer taktika i strategija nisu isto. Taktika je nešto, skup aktivnosti koje vi činite i preduzimate sa ciljem da osvojite, da dostignete neki cilj u nekom kraćem vremenskom periodu, neki cilj nižeg nivoa. A strategijsko delovanje, to je da osvojite neki mnogo, mnogo viši cilj, dugoročnije gledano. To je strategija. Ovo bi više bila taktika. Ona njega može da pridobije na kratko, da se on ražali nad njom, da želi da joj pomogne,
da se osjeća kao pravi muškarac jer će da je zaštiti, ali to možda traje vrlo kratki vremenski period. Zavisi od muškarca. Ako je muškarac bolećiv i padne na to, on će da bude s njom na konto toga što je ona jadna i ugrožena. Ali i taj muškarac koji je pao na to, on je znači bolećiv. A šta je definicija bolećivosti? To znači da je on empatičan, da on se osjeća sa problemima drugih ljudi, a saoseća zato što se on isto boji. To je ključno. Empatični, odnosno ljudi koji su bolećivi, ajde tako da kažemo. Empatičan i bolećiv to je jako slično, ali nije isto. Empatičan je možda pozitivna osobina, a bolećiv nije baš dobra osobina. Nije dobra osobina za tog nekog koji je bolećiv. Jer kad je neko bolećiv, to znači da se i on boji. On se boji da se to što sluša, recimo te devojke, što mu ona priča da je u lošoj materijalnoj situaciji, da je bolesna i ne znam ja šta, on je bolećiv spram toga zato što se boji da se i to i njemu ne dogodi. Pa onda želi da joj pomogne misleći da na neki volšeban način ako joj pomogne onda se to njemu neće dogoditi jer neka viša sila bdi nad svim tim i posmatra šta ko radi. Pa ako je on dobar, onda se to njemu neće dogoditi, vratit će mu se dobrim. Jer vidite koliko on to neracionalno obradio. On se oslanja na neku višu silu. Čim se neko oslanja na neku višu silu koja će mu pomoći, to znači da nije siguran u sebe. Znači da ne vlada situacijom. I taj muškarac je u stvari slab muškarac. Drugi muškarac koji nije bolećiv, možda će da ga gane malo ta životna priča te jadne devojke, te devojke broj 2 da kažemo u ovoj priči, on će da joj pomogne, ali i ona će da odnese taktičku pobedu na kraći rok. On će da bude s njom. Mislim, svaki muškarac će da bude sa svakom devojkom koja iole pristojno izgleda. Biće s njom da bi imao seks. Ali da se oženi s njom, da ima decu, da se involvira emotivno, mnogo dublje, za to je potrebno već neki drugi elementi su potrebni. Taj muškarac koji nije bolećiv, on će da razmišlja drugačije. On je samouveren, siguran u sebe, može sebi da obezbedi pristojan život, da zaradi. Njemu ne treba neko koga će on da nosi na grbači. A ta devojka koja kuka, ona je problem u najavi za njega. Ona je problematična u smislu što će da crpi od njega resurse. I materijalne, i emotivne, i u bilo kom smislu. Zajednički imenitelj je to da će mu uzeti puno energije. Matematika koju bi mogli tu da primenimo je ta da će ta devojka broj 2 koja kuka i koja vata na žalopojke, da će ona tom nekom koji nije bolećiv, koji je sposoban muškarac, da će da mu uzme mnogo više energije nego što će da mu pruži. I tu je matematika jasna, na duži rok. I taj muškarac, ako je uspešan u životu i sposoban, onda će on vrlo lako da izračuna 1 plus 1 je 2, to je elementarna matematika, vidjet će on da mu se to na duge staze ne isplati. Ona će da ga jaši figurativno na leđima, na vrat, da mu se popne i da je nosi on kroz život godinama tako, a za uzvrat će mnogo, mnogo manje da dobije nego što ulaže. I to mu se jednostavno ne isplati. Tako da ta devojka kod uspešnih muškaraca teško da će da ima prođu. Neće moći uspešne muškarce da uhvati na žalopojke. Ona može da
uhvati bolećivog muškarca, ali to nju neće zadovoljiti, jer njoj ne treba isti takav koji je ona, isti takav koji se boji života, koji se boji neuspeha u životu, koji nema energije, jer i taj muškarac koji je bolećiv, eto on će da se, da kažemo, spanđa s njom, zato što i on misli, pošto i on slab sa energijom, da će nekako, eto, oni zajedno da se poštapaju, to se zove našla krpa za krpu. Pa će im kao udvoje biti nešto lakše. Ali takvi brakovi, oni su puni neizvesnosti, puni straha, puni neke opšte anksioznosti, straha za budućnost. I tu i deca kad dođu, sve se to prenese na decu kasnije. Svi ti strahovi, znači kroz gene se prenese jedan deo, a onda posle i kroz uslove života, kad deca odrastaju s takvim roditeljima koji se boje budućnosti, koji nemaju energiju, koji nisu drčni, da tako kažem, tu će deca biti takva. Znači ta devojka broj 2, koja ide logikom, ja sam jadna, ugrožena, hajde da se ja iskukam nekom, pa će onda taj da se sažali na mene, ona neće naći momka kakvog želi, a ona želi Deliju odnosno princa na belom konju, koji je sposoban, koji ima sve u malom prstu, koji će da izvuče iz te nepovoljne pozicije u kojoj je trenutno, da je spasi svih nedaća, bolesti, da je obezbedi super život. To ima samo u bajkama. Jer ta devojka, ona ne pruža, u startu ne pruža nešto za budućnost tom momku od kojeg očekuje mnogo, mnogo više. I to je nesrazmerno. I nelogično je da ona očekuje da za x svoje energije dobije 10x energije od ovog muškarca. To je jednostavno neravnoteža. Čim postoji neravnoteža, to propada. Dok ona devojka broj 1, ona može da očekuje da će da nađe sebi sličnog. Isto samouverenog muškarca, ambicioznog kao i ona, neće ni njoj trebati muškarac koji je bolećiv, ona traži jakog muškarca. U najmanju ruku kao i ona, jer svako traži kvalitetnijeg od sebe samog da bi mu bilo lakše u životu. Ako je po svim parametrima devojka neka trojka, ne mislim samo na fizički izgled, nego na kapacitete, životne sposobnosti i tako dalje. Ako je ona trojka, ona će da traži muškarca 4. Zato što će se šlepajući uz njega i ona da se malo izdigne, barem na 3,5, ako ne i na 4. Isto tako i muškarac. Ako je muškarac trojka, njemu se ne isplati da nađe neku ženu koja je po svim parametrima 2,5 ili 2. Zato što će morati da je šlepa kroz život. I on će tražiti barem jednak u sebi, ako ne i malo bolju. To je znači univerzalno pravilo. Poenta ovog videa je bila da objasnimo da li se ženama, odnosno devojkama, isplati ta taktika ili strategija hvatanja na žalopojke i na kuknjavu. Na kratak rok možemo da zaključimo, na kratak rok ona može da nađe nekog muškarca koji njoj odgovara, to je onaj stabilan muškarac koji bi je vodio kroz život, ali on neće ostati s njom dugo. To je u 90% slučajeva. Biće s njom jedno kraće vreme dok je ne izgustira, aj tako da kažemo, i dok je ne upozna malo bolje. I kad vidi da je stvarno toliko, da kažemo pod znacima navoda, možda nije lep izraz, ali to je narodski izraz, da je tako kilava, to mu se neće svideti i ostavit će.
Ona u najboljem slučaju tom taktikom i logikom možda nađe nekog sebi sličnog. A to je neki bolećiv muškarac koji isto nema energije koji ona. Pa će biti našla krpa za krpu. Uostalom, u jednom od mojih videa koji se zove Našla krpa za krpu, tamo sam detaljno objasnio i rekao da negde 75-80% veza i brakova su po tom principu. Jer ljudi se zalete, hteli bi mnogo više od svojih mogućnosti, a ne mogu to da ostvare. Mislim u smislu kvaliteta partnera. Uvek bi hteli za ocenu i po kvalitetnijeg partnera, zalete se, a ne mogu to da ostvare. S druge strane pak, ona devojka broj 1 koja je napravila čitave hvalospeve o samoj sebi i koja je navodno puna energije, ukoliko zaista jeste takva, ako se dobro izreklamirala, ali ima zaleđinu za to, što stvarno realno jeste tako, ona će bez problema da nađe kvalitetnog muškarca. Ona neće sigurno ići ispod svojih kvaliteta, tražit će samo kvalitetnijeg. Ali ukoliko se lažno predstavila, ukoliko je to devojka broj 2, koja je s manjkom energije, ali eto, tad kad se našla s tim momkom prvi put, pretvara se da je kao devojka broj 1, pa sebe predstavlja u najboljem svetlu. Muškarac će to kasnije da prokljuvi. On će videti čim se budu družili, videće da to nije to kako se predstavljala. I videće da je ona devojka sa manjkom energije i da mu neće odgovarati kroz život. Na kraju se sve to svede da se sličnom raduje. Znači, nemojte da očekujete u realnosti da ćete da nađete mnogo kvalitetnijeg partnera nego što ste vi. Naći ćete, mislim govorim, evo, ovo je video namenjen ženama. Znači, nemojte očekivati da ćete da nađete, ako ste vi recimo 3, da ćete da nađete muškarca 5. Možda možete da budete s njim u smislu da imate nekoliko puta seks s njim, zato što eto on tako želi, i posle ćete samo patiti, zato što ste nametnuli sebi visoke standarde. Ako slučajno i uspete da kažem, da uhvatite takvog muškarca na kratko i ostvarite s njim neku aferu ili kraću vezicu, vi ćete pomisliti da ste se izdigli ohoho. On će vas na kraju ostaviti jer ćete mu dosaditi, jer on će smatrati da možda nađe bolju. I onda ćete vi sa te neke nerealne visine koju ste dostigli, samo u svojoj glavi, vi ćete pasti. Pašćete na onaj nivo gde ste i bili, možda čak i niže. I onda ćete žestoko patiti. Svi muškarci posle tog, koji je recimo bio 4,5 ili 5, svi će vam biti onako bez veze, postavit ćete neke nerealne standarde u svojoj glavi i dugo ćete patiti, ne samo za tim muškarcem, nego za idealom sličnom tom muškarcu. Jer ćete sebi zadati neki zadatak da svaki vaš sledeći muškarac mora biti tog nivoa. A to je sve zato što niste dobro i realno procenili situaciju. Niste procenili situaciju da je taj muškarac bio s vama samo, eto, da kažemo, radi seksa ili radi nekog provoda, a nije mislio ozbiljno. To je velika razlika. Da li muškarac, svaki muškarac, evo da je muškarac 4, 5 po kvalitetu, bez problema će on da bude sa nekom devojkom koja je 2,5, 3, nije bitno, muškarci vole broj. Ali se neće s njom zadržati. Biće jednom, 2 put, 3 put eventualno dok mu ne dosadi, to je to. A birat će za ozbiljnu devojku, eventualno za ženidbu, birat će sebi ravno. I to vam je pravilo. Tako da, dobro razmislite, nemojte se zaletati, ako idete preko svojih mogućnosti i nađete nekog, da kažemo, frajera, lepotana, mangupa, oprezno. Vi možete uživati u seksu s njim, u avanturi, ok to, ali nemojte previše očekivati da će to da potraje.
Znači, vi se družite s njim dok traje, ali budite spremni da će to kad tada prestane. I nemojte onda da doživljavate pad, nego budite realni i recite, možete to ovako da shvatite, pa eto, bilo je lepo dok je trajalo, probala sam i to, iskusila, a idemo dalje. A za neki realan život, šta vam je bolje? Da u silu budete s nekim muškarcem koji je mnogo kvalitetniji od vas, a koji vas prezire, koji nije oduševljen s vama, ili da budete s nekim muškarcem koji je eto ravan vama, ili možda čak malo ispod vas, ali koji vas obožava. Eto, to nek vam bude za razmišljanje, pa napišite tamo u komentarima odgovore. Eto, toliko za ovaj video. Nadam se da vam je bio zanimljiv. Lajkujte, delite, prijavite se na moj kanal, a mi se vidimo uskoro u sljedećem videu. Prijatno!